Predstavljam dvosoban stan od 60 metara kvadratnih koji se nalazi na Detelinari kod Detelinarske pijace u ulici Stevana Mokranjca. Stan ima sigurnosna vrata, hodnik, iz hodnika se ulazi u toalet, desno koji sam upravo prikazala, kuhinja kao fizički odvojena prostorija sa prirodnom ventilacijom. Kompletna kuhinja ostaje, uračunata je u cenu. Uz kuhinju se nalazi i ostava koja je trenutno iskorišćena za veliki kombinovani frižider koji isto tako ostaje, znači sav nameštaj je uračunat u cenu. Iz kuhinje se može izaći na terasu koja je zatvorena, ustakljena, prilično je velika i nije ušla skoro uopšte u kvadraturu stana. Znači možete da stavite ovde i trpezarijski sto. Ovo je pogled. Vrata mogu da se otvore, dupla. Kada zeleni, stvarno je fantastično sedeti na terasi i uživati. Ovde je veliki dnevni boravak sa trpezarijskim delom. Garnitura je velika, ima prostora da se drugačije organizuje. Isto tako ima izlaz na terasu. Stolarija jeste drvena, ali je održavana i funkcionalna. Ovde je još jedan hodnik gde imate mesta za plakare. Tu se nalazi kupatilo sa ležećom kadom. Ono je renovirano kompletno pre par godina. I velika spavaća soba. Krevet ima nekih 160 sigurno, ako ne i nešto više. A imate prostora oko kreveta i jedan ugradni plakar od zida do zida. Modern, funkcionalan, prostora za odlaganje koliko hoćete. Okrenuto je ka mirnijoj strani, ka dvorišnoj strani. Stan je odmah useljiv, papirološki je čist, jedan je vlasnik i moguće kupovine i na kredit. Master 021 nekretnine 064 6432 338. Ja sam Ljiljana Marković.